Vidim da ljude jako zanima ta tema. S obzirom na pitanja učesnika radionice, mislim da je bilo baš onako dobro i korisno. Svako mislim da se pronašao u nekom delu što mu je ono baš i trebao i legao. Korisno predavanje na temu koja nam svima fali trenutno, obzirom da nas čeka ovaj prelaz na, da kažemo, novu Google analitiku. Zadovoljna sam, pogotovo mi znači da eto upoznam i čujem ljude iz nekih drugih industrija, da vidim koje su oblasti kojima se oni bave i eto onda dobijemo neke ideje kako mi možemo da unapredimo naše poslovanje. Sam zadovoljna predavanjem i preporučila bi svima da kad god imaju neke želje da nauče nešto novo, da uđu na Profimedia sajt i da nađu neko predavanje koje će njima odgovarati jer su predavači zaista stručnjaci. Preporučila bih svakako, u principu mislim da ima jako malo ovakvih prilika za učenje. I nadam se da će biti još predavanja ovog tipa. Ova prva radionica je bila usmerena ka tome da se približi način na koji treba pravilno podesiti GA4 i koje su sve radnje neophodne kao priprema preimplementacije, a kasnije u planu i na osnovu pitanja i na osnovu interesovanja radit ćemo, kažem, specijalizovane radionice.